7. odlomak. Pitanje. Kako se poniznost ogledala u Isusovim rečima i delima? Tokom Isusove službe na zemlji, u njegovim rečima i delima ogledala se istinska poniznost. Njegove reči. Nikad nije isticao sebe, već je svu slavu upućivao svom ocu. Svojim učenicima se nije obraćao s visine, niti je u njima stvarao osjećaj manje vrednosti. Poštovao je njihovo dostojanstvo, pohvaljivao ih za dobre osobine i izražavao poverenje u njih. Njegovi postupci. Isus je odlučio da živi skromno i nije bio opterećen materijalnim stvarima. Bio je spreman da radi i najniže poslove. Njegova poslušnost upečatljivo svedoči o tome koliko je bio ponizan. U Filipljanima 2:5-8 piše: Razmišljajte onako kako je razmišljao i Hrist Isus, koji, iako je bio u Božjem obličju, nije pomišljao na otimanje, da bude jednak Bogu. Naprotiv, odrekao se samog sebe i uzeo obličje roba i postao sličan ljudima. Osim toga, kad je po obličju postao čovek, ponizio se i postao poslušan sve do smrti, i to smrti na mučeničkom stubu. Za razliku od nadmenih ljudi kojima je ispod časti da budu poslušni, on se ponizno podložio Božjoj volji i ostao je poslušan sve do smrti. Zar nije očigledno da je Isus, sin čovečiji, bio ponizan u srcu? Matej 11:29.